Nastavljamo dalje sa našim temama. Dobrovoljno vatrogasno društvo javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad je već dve godine za redom dobitnik plakete Pouzdana organizacija za svoje angažovanje na terenu uz saradnju sa vatrogasno-spasilačkom brigadom Novi Sad. Spremnost i požrtvovanost glavne su osobine članova dobrovoljnog udruženja. Hrabrost i brza reakcija vatrogasaca su dokaz da su i ovoga puta zaslužili plaketu. Taj sertifikat, da kažemo, je dat na osnovu rada društva, od finansijskog, znači rada, priliva novca, raspolaganja s novcem, rada sa omladinom, decom, odraslim osobama, znači akcijama raznim gde smo kao humanitarnim radom svojim doprinosili, naravno i učešćem u akcijama gašenja požara i pomaganju gradu na raznim manifestacijama, skupovima, kao i u radu, da kažemo, ono zašto smo i napravljeni na licu gašenja mesta požara i učenja obuke odraslih, dece. Dobrovoljno vatrogasno društvo i javnog gradskog saobraćajnog preduzeća postoji već 48 godina, a broj 248 članova, među kojima su i deca. Među hrabrom ekipom nalaze se i 23 žene, koje rame uz rame na teren izlaze sa muškarcima i potpuno su ravnopravne kada je reč o zadacima. U redovima tog kolektiva nalaze se i najmlađi, među kojima je dečak od 3,5 godine. Dobrovoljno društvo gradskog saobraćajnog preduzeća ima 48 dece uzrasta od 3 do 10 godina. I oni dolaze kod nas ovde, vežbaju, pripremaju se za razna takmičenja, što u raznim veštinama gašenja požara, što u kvizovima gde je potrebno imati ipak neko drugo znanje. Prošlu godinu obeležili su učešćem na raznim takmičenjima i uspešnim edukacijama novih članova, a svi oni koji žele da postanu deo ovog sjajnog kolektiva dobrodošli su u udruženje.